Početkom januara ove godine dolazak predstavnika Vatikana u Beograd otvorio je jedno veliko pitanje. Da li smo spremni za papinu posetu Srbiji i šta bi ta poseta značila? Da li je Papa Franja dobrodošao u Beograd i da li bi njegova poseta doprinela boljem razumevanju između pravoslavne i katoličke crkve? Pomirenju među narodima, na prostorima Balkana možda. I šta poseta pape bilo kojoj državi znači? Da li bi mogla da zaustavi sukobe u Ukrajini? To su sve samo neka od pitanja za Aleksandra Ninkovića, sveštenika Beogradske nadbiskupije. On je gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. I mi se često viđemo i pričamo na ovu temu, ali čini mi se da smo nekako nikad bliže možda i ostvarenju svih želja sa svih strana. Jel su realne šanse da Papa Franja dođe u Srbiju? Pa sa dolaskom novog pape, nekako zaista tako izgleda da su, ajde kažem, te šanse daleko veće nego što je možda bilo ranije, zato što je i klima među nama, a i neki gesti koje je sam papa učinio prema pravoslavnom svetu i prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, doprinali do toga da je, a i svojim životom, tako, pošto je papa jedan poseban čovek, njegova ličnost, doprinuo je toga da je i omiljena ličnost u Srbiji. Tako da smo zaista blizu, da kažem, ja se nadam, blizu i tog događaja. Dobro, šta se priča u vašim krugovima? Dakle, šta je to što sve treba da prethodi njegovom dolasku u Srbiju? Jel prvo mislite da je on ovde dobrodošao? Pa ja mislim da je od većine naroda dobrodošao. Vidite, evo sad ih mogu da kažem i kao katolik, možda čak i kao čovek iz Srbije. Znate, ima jedna stvar koja je jedna logika koju ja baš eto ne uspijem da razumem. Ajde. Dolazak u nekim krugovima papi se doživljava kao neka opasna stvar, situacija. Vidite, on je jedan jedini čovek. Šta on može da uradi više od toga? Od katolika koji su već u Srbiji vekovima. Imamo biskupe ovde, imamo sveštenike ovde, imamo parohije, imamo crkve u Srbiji, imamo preko 360.000 katolika u Srbiji. Šta jedan čovjek može tako opasno da uradi, što ne bi mogli da uradimo mi koji smo već ovde u Srbiji? A mnogo vas je. A vidi se da ništa posebno opasno ne činimo, nego doprinosimo ovoj zemlji. Tako da, znači, to pitanje je već... I osjećate se da ste kod kuće? Mi jesmo kod kuće. Mi se ne osjećamo kod kuće. Ovo je Srbije, je naša kuća. Dobro, i dosta se, pa i kad smo pre nekoliko godina pričali o tom potencijalnom dolasku pape u Srbiju, pričalo se u stvari da njega mora da pozove institucija predsednika, odnosno predsednik države. Dakle, je li bi on došao u Srbiju kao prvi čovek države Vatikan ili bi došao kao poglavar Rimokatoličke crkve? Pa, on bi došao kao poglavar Rimokatoličke crkve na prvo mesto, a naravno i kao glava države Vatikana. Pa koga onda poziva? On već ima otvoren poziv i od predsjednika Srbije, znači od kako je gospodin Vučić već na vlasti, a i ranije je, znači, papa imao poziv da dođe u Srbiju. Jedino, papa ne želi da pravi konflikte i ne ide tamo gde nije barem, da kažem, prećutno ili otvoreno dobrodošao kao gost od većinske, u ovom slučaju, crkve. Dobro, znam, sad hoćete da kažete da je u stvari, šta je potreban? Blagoslov Srpske pravoslavne crkve? Potreban je pristanak Srpske pravoslavne crkve, da. Dobro. A kad kažem Srpske pravoslavne crkve, to znači i svih episkopa, odnosno Svetog sinoda. Ranije je bio na čelu Srpske pravoslavne crkve drugi patrijarh, patrijarh Irinej, on je preminuo. Danas sa novim patrijarhom, mislite li da ste bliže tom blagoslovu ili, kako vi kažete, samoodobrenje? Da. U svakom slučaju mi imamo odlične odnose, imali smo i ranije odlične odnose i ti odnosi se uvek razvijaju u sve boljem i boljem, da kažem, smeru ili, kažem, ispravnijem smeru. Sa dolaskom patrijarha Porfirija
nije se nešto kardinalno promenio, pošto smo prijatelji. Znači, zajedno i hrišćani, baš zato što je njegova svetost, baš, onako, ako smem to da kažem, pravi hrišćanin, široke duše. I sa te strane nema nikih problema. Međutim, znači, potrebna je saglasnost, da kažem, svih članova i episkopata Srpske pravoslavne crkve i saglasnost sa narodom da ne bi dolazilo do neke konflikte. Ali videli smo, recimo, u prošlogodišnjoj poseti Bugarskoj, gde nije papa baš tako dobro došao bio od svih članova episkopata, pa ipak je bio prisutan i oni koji se nisu slagali s njegovim dolaskom su bili prisutni na prijemu. Tako da... Jel postoji onaj neformalni uslov Srpske pravoslavne crkve o kojem se dosta pričalo da treba papa prvo da poseti Jasenovac, da se pokloni žrtvama ustaške NDH i da se pokaje zbog zločina kojim je katoličke crkve počinila NDH tokom Drugog svetskog rata? Pa koliko ja čujem, neki pominju taj uslov, to je možda čak i više onaj neki javni uslov koji ne postavlja praktično crkva. Iz nekih krugova crkvenih možda i to dolazi, ali vidite, i to je isto jedna nelogičnost. Pape Argentinac, te zločine nije počinila crkva, nego je počinila NDH, či jedna država koja je bila genocidna. Razlog da se papa izvinjava za nešto. A, sa druge strane, papa se već mnogo puta i izvinio, i ovaj papa i prethodni papa, za sve ono što su katolici i oni koji su delovali u ime katoličke crkve, a ne i formalno u ime katoličke crkve, počinili. Tako da, to izvinjenje postoji, postoji ispružena ruka, postoji bratska ljubav sa strane pape koja... Pa dobro, ali tako je, ali onda ne vidim apsolutno ništa sporno i u toj poseti Jasenovcu, ako je sve tako kao što vi kažete. Onda tu nema kamena spoticanja, verujem da će se, ako postoji s jedne strane želja i potreba Srpske pravoslavne crkve, a i ako je papa takav kao što vi kažete da jeste, onda verujem da tu neće biti nikakvih nerazumevanja i nelogičnosti. Zašto se to ne bi uradilo? Dakle, šta je sa Stepincem? To su sve teme koje su otvorene i koje su nekako problematične za odnose. Mislim, znate kako, uvek postoje neke stvari i u odnosima koje čovjek zadržava za sebe, ali ono što je uočljivo i ono što svako može da primeti jeste zaista trud pape Franciska da izađe u susret. Eto, kad ste pomenuli Stepinca i formiranjem te komisije koja je razmatrala pitanje njegovog kanonizacije i mnogo drugih stvari kojima se izlazi u susret, otvaranjem vatikanskih arhiva, znači sve je to transparentno. Pitanje je samo, nažalost, ja bih rekao, nažalost, naše hrišćanske dobre volje. Znači, prigliti brata, oprostiti jedni drugima sve ono što su naši prethodnici činili zlo i truditi se da ne činimo zlo u budućnosti. To je ključ svega i ako bi se stvarno mi hrišćani tako ponašali, to bi bio jedan ogroman korak za hrišćanstvo, kad ne bismo gledali da li se... Znate, oprost se ne zasniva na pokajanju onog drugog. Oprost je moja stvar. Ako da, treba nekom da oprostim, ja neću čekati da neko drugi se pokaje pa da mu ja oprostim. To je već unutrašnja stvar. I to je hrišćanska stvar. Ako tako činimo, nestaju svi problemi. Dok god mi imamo svoje neke samožive, lične interese, ne govorim sad u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, to se tiče i za katolike. Dok god mi imamo te neke svoje lične interese koje pokušavamo da izguramo, nesluge se dešavaju. Juče je uoči predstojećih uskršnjih praznika Papa Franja pozvao na primirje sledećim rečima. Spustite oružje, kakva je to pobeda postaviti zastavu ispod gomile ruševina? Da li bi njegov dolazak u Ukrajinu ili Rusiju bilo šta promenio? Pa s jedne strane, znate kako, to bi bio jedan snažan simbolični gest. Mnogo je dublji koren zla. Kažem, i ovo je neuspeh naše civilizacije, ne samo zapadne civilizacije, nego ukupne civilizacije, koja je pokazala, počeši od korone pa nadalje, jedno duboko licemerje,
jedno duboko samoživlje koje je sad rezultiralo i ratom u Evropi. Ali ne smemo da zaboravimo da ti ratovi bukte po celom svetu. I često se ističe to da Evropljani kad nas zaboli, onak zakukamo najjače, ali nas ne boli Afrika, ne boli nas Azija, ne boli nas sva ona mesta gde ljudi stradaju i gde ljudi pate. Taj jedan dolazak na mesto stradanja, kažem, to bi bio jedan jak simboličan znak, ali onaj trenutak kada bi se svi zajedno zamislili na time šta radimo drugima i sami sebi i kako se odnosimo prema svetu oko nas, to bi zaista promenilo situaciju. Sam dolazak je, kažem, jedan simbolični gest koji bi značio, ne mogu da procenim koliko, jer, kažem, ovde se radi o, kako bi mi sveštenici rekli, o sukubu Sotone. Sotona ne sluša papu, ali je, sa druge strane, jedan instrument koji nas preispituje. Preispituje nas kako se odnosimo prema i tom ratu koji se tamo sad dešava, ali i patnji svih ostalih ljudi naokolo, znači, u celom svetu. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Kada bi trebalo da predvidimo kada bi taj dolazak pape mogao da se desi, jel biste mogli da kažete da bi možda mogao u ovoj godini? Što kažu, ja bi to veoma voleo, žestoko baš voleo da dođe. Nažalost, i ova kriza i u Ukrajini je i to pitanje meni se čini nekako gurnulo u drugi plan, ali mislim da su te posete papine u ovo vreme nesloge i ratova veoma dobrodošle, ako ni zbog čeg drugo, ono, upravo zato što pokazuje pružanje ruke i razumevanje da mi jednim drugima nismo neprijatelji, nego braće i sestre. I sa time ćemo i da završimo ovu današnju emisiju. Mnogo vam hvala na gostovanje, želim vam sve najbolje, ostanite još koji trenutak tu.